Dobrodošli u specijalno izdanje naše nedelje. Ako ostanete uz nas, obećavamo vam da ćete uživati i da ćete se najbolje provesti u ovoj ludoj noći. U prvom delu naše nedelje uživat ćete uz poznate glumce, TV lica, odnosno voditelje, pisce, modne kreatore, a drugi deo rezervisan je za estradu, muziku. Očekuje vas čak 20, da, dobro ste čuli, dragi gledalci, 20 i to trenutno najpoznatijih muzičara. Ostanite uz nas i uz našu nedelju. Dalje našu nedelju i specijalno izdanje. Kod nas ovde već živo slavimo, šta da vam kažem, dragi gledajci, vi ćete sigurno uživati sa nama. Evo pored mene Nataša i Iva, pre svega dve glumice, ali evo, jedna od mene i voditeljka, sve uspešnije u tome. Pa jeste i Iva, jao Bože, Drino, vidite, ja sam već ušla u 2018. godinu i potpuno me ova energija odnela. Nego Nataša, molim te, po čemu ćeš pamtiti 2017. godinu? Pa ima toliko događaja, ne znam, znaš što kao, po čemu ćeš pamtiti, pa pamtit ću po tome što sam počela da radim na novoj televiziji i sa tim novim projektama, eto, po tome ću pamtiti posao, znači imala sam jednu uspešnu poslovnu godinu. A kaži ti, nikad do sad što nisam izjavila. A jel vodiš evidenciju koliko si svadbi organizovala, imaš li tu evidenciju? Dosta. Stvarno, pa na primjer preko 20. Jel razmišljaš da pređeš taj neki PR da organizuješ bre svadbe? Ne, ništa ne razmišljam. Razmišljam da ostanem ovde gde sam jer tu mi je lepo. Molim te čestitka gledalcima, našim gledalcima za 2018. godinu. Pa samo da imaju kontinuitet. To im želim u zdravlju, u ljubavi, u odnosima. Nek vam je sa srećom i da budete u kontinuitetu.
Iva, izvoli, molim te. Kako nas je svandrljala? Pa ne, pa mora to, brzo, brzo, mora. I sad ćemo mi najmanje tačne odgovore da damo na ova pitanja. Znate kako gledaoci to vole, ono samo priča, priča. Iva, po čemu ćeš pamtiti 2017. I interesuju me neki planovi u sljedećoj godini, naravno što možda. Pa, pamtit ću je po tome što je u mom slučaju bila mnogo mirnija nego 2016. Mirnija, kada kažem to, to znači spokojnija. Imala sam više posla nego što sam imala u 2016. I samim tim je i više volimo od 2016. I nadam se da će po tom nekom miru, ali sa više radnog, još više radnog intenziteta... Otkud Iva Štrljeć voli mir? Pa kada kažem mir, to znači mnogo rada. Ja sam mirna onda kada radim. To znači spokojna sam, ne razmišljam o tome da li će posla biti, nego posla ima. E, želim da ova po tom pitanju imitira 2018. imitira 2017. kada govorimo o radu, ali da bude još intenzivnije, dakle još manje slobodnog vremena sebi želim u 2018. Molim te čestitka gledalcima naše televizije za 2018. Ovako, ja želim da ovo bude godina, razumem u kameru, kamer vam sve vrijeme govori u kameru, pa nego gde ću, razumem, hvala vam. Želim da ovo bude godina onako baš po vašoj meri, da bude, ako tako mogu da kažem, vaš konfekcijski broj, dakle, ni previše šlampava, ni previše uska, nego onako, baš da vam dobro stoji. Ovo je odlično. Nataša, sad ću jedno, evo, pošto si rekla da sam te ubrzala, molim te, šta da svira orkestar Baneta Đokića? Šta slušamo, u čemu uživamo, baš me interesuje. Znate, jedan stari kontrabas, znate. Evo sad da otkrivam Maja, Volk, isto tu. E, onda može dva stara kontrabasa, za obe. Može. Ajmo nešto drugo. Pa onda svirite šta god volite. A jeste me pitali šta želi? Šta god volite. Dobar je! Iva, molim te, tvoja želja za orkestar? Moja želja za orkestar je ona pesma Ja bez tebe ne mogu da živim. Molim vas to, jel može? Jel može? Može. Bez živote, moja ljubavi, srce se u suzi odrazi, dođe noću umija. Amor,
da uzmem mikrofon i ovdje idem do Nataše. Znate, Nataša ispred Diva centra. Nataša, kažite vi našim gledalcima, ovo nas interesuje, kako da budemo, možete, kako da budemo lepe u 2018. godini? Šta vi preporučujete našim gledalcima? Pre svega gledateljkama. Dobro, ja kažite. Ja pominjem da obzirom se ja bavim lepotom i estetikom, mislim već skoro 30 godina, 26 godina kao vlasnik Laser centra Diva, a pre toga i kao osoba koja je među prvima se pohvalim držala časove aerobika i brinula o ženama i njihovoj liniji lepoti, ali sad sve više se i muškarci su zainteresovani da izgledaju mladoliko i da nemaju fletice, kapilare, bore i tako. Slobodan se smije. Da. Nego kako to da se sve, dobro. Ali to nije najbitnije, moram da kažem, bez obzira što se time bavim, važno je da budete okruženi pozitivnim ljudima, da imate samopouzdanje, da volite ljude i mislim da je to najvažnije, to želim zaista. A sad lepota je relativna, ono neko kaže prolazna, ja mislim da nije, ali zaista da budete pozitivni, da budete okruženi dobrim ljudima, da vas vole, a da ne težite da vas vole svi, jer je to nemoguće. I ne treba svi da vas molim vole. Vas da čujemo čestitku. Da, pa moja čestitka za novu godinu, naravno svim našim gledaocima, da prvenstveno to jeste fraza, ali da budu naravno zdravi, veseli, da vode račun o sebi, ako imaju neki estetski problem, da posete Diva Laser centar. Slobodane, je li vi imate ovakve želje za 2018. godinu? Pa, moje su želje uvek lepe i iskrene, a pamtit ću ovu godinu po ženitbi mog drugog sina Ljubomira i po rođenju mog najmlađeg sina Ozrena. To je dakle nešto nemerljivo. Evo, aplauz! Evo, može. A sljedeću godinu vidjet ćemo, dočekat ćemo nekako drugačije i ja bih želeo pesmu jednu, ako nije problem. Ma čekajte, da vas pitam samo za, što se tiče Beogradskog dramskog pozorišta, možete nešto da nam najavite konkretno za 2018? Pa mogu da vam najavim da će sljedeća godina biti spektakularna. Počinje prvo sa premijerom u 20. februara predstava Poslednji rok u režiji Valerija Kirilova, narodnog umetnika Rusije. I istog dana počinje Kokan Mladenović da radi novu predstavu u pozorištu. Posle toga počinje Marko Manojlović da radi novu predstavu. Posle Marke ide Marko Misirača. To će biti jedno 8 premijera te godine. Odlično. E, sada možete da poručite. Život teče u laganom ritmu, molim vas. Ne znate, dva puta onda. Da, pa dobro, onda život teče u laganom ritmu. To je ta pesma Zvonka Bogdana, ali ako ne znate, onda Pukni Zoro. Sada će vi najavljati. Šta? Ne znam. Da li čuješ, mila, moga konja? Imate li vi
neku želju, Nataša? Imam, evo, sad sam se setila na divne pesme Žute Dunje. Volimo se dvoje lani, šest meseci i u godinu, kad su htjeli da se uzmu, da se uzmu amanama. Dužmani, razgore se lijepa fata, jedinica uma je poželjela žute dulje, žute dulje, aman, aman, žute dulje. Ode dragi, da donese žute dunje cari gradske, al ga nema tri godine, tri godine, aman, aman, nic se javlja. Vatru na nosilima, mesto daje, spustite je, mesto daje, otrite. Na još jedno dragi gledaoci, pridružila nam se i Eva Ras. Eva, molim vas, po čemu ćete vi pamtiti ovu 2017? Ja sam ove godine postala pevačica. Stvarno? Da, repovala sam i omladina me obožava. Imala sam za dva dana 500.000 pregleda. A da bih potvrdila tu moju pevačku karijeru, onda me je Boban Rajović zvao u njegov spot. I tamo igram uplakanu mamu sa suzama i ja sam pevačica bila ove godine. Molim vas, aplauz! Sa mnom je uvek nešto čudno. I zanimljivo. Eva, možete čestitku našim gledalcima za 2018? Ne, pre toga moram da vam kažem da 1. januara imam promociju novog romana. 1. januara? 1. januara u 00:00 i 00 sekundi na trgu u Banja Luci. Moja knjiga je prva knjiga na svijetu. Oni imaju tu manifestaciju već jedno 15 godina i ja sam sad dobila tu čast da ja budem prva knjiga i to je fantastično da mi nemamo ništa, ali takve manifestacije nema u New Yorku, nema u Beču, nego u Banja Luci. I sada molim vas čestitka. Pa čestitka je da to Branu Crnčevića moram ponovo da pomenem, on je uvek govorio šta ljudi stalno govore, puno zdravlja, puno novca, da vam se ispune sve želje. Kaže, oni na Titaniku neki su bili puni novca i bili su i zdravi, ali nisu imali sreće. Dakle, treba da želimo samo sreću, neka svakoga prati sreća. I šta slušamo? Dunave, Dunave. Nastao sam tragedija, pored dobrih starih alasa. Lovio sam švarane i spravljao rodove i snima mirne snove daleke. Lovio sam švarane i spravljao rodove i snima snove daleke. Yeah.
puno gostiju u našem studiju. Evo idem ja i ovde do mojih dragih gostiju. Majo, neću da sedim, neću. Hvala vam, Majo. Ova 2017. godina, evo ja ću, mogu da prokomentarišem. Mi ćemo, ja mislim da je obeležilo vaše venčanje. I Majo, vi nikad mlađe niste izgledali. Ne venčanje, dušo. Ljubav. Ni jedan dan bez seksa. 360. A zato vi tako dobro izgledate. Pa to je ova lepota što savjet. Ja te dobacim mnogo jednostavnije. Da, jeste čuli, dragi gledalci? Najmanje jednodnevno. Znači, to je moja preporuka. Jel onda to može da bude i neka čestitka za novu godinu? Apsolutno. Više se grlite. Više se dodirujte, 5 zagrljaja na dan to je da preživite, 10 zagrljaja je da se razvijate. Ne budite dobri ni poslušni, budite slobodni i kreativni i volite se šta da gledate. Ali čekajte, ipak, po čemu ćete još da pamtite 2017? Pa bila sam na Severnom polu i za malo da se sretnem s Belim medvedom, jer sam malo otišla van grada, a znam da on namiriše hranu na 5 km, ja jela neke maline, jedva sam u život. To je bilo jedno. A drugo je, otišao sam u Škotsku sa mojim dragim i nismo napisali prvu srpsko-grčku knjigu u 4 ruke koja se zove Sveta ljubav i sentimentalno putovanje. Jedna filozofsko-poetska knjiga na temu ljubavi. I to je tek prva u nizu koje mi nameravamo dalje da radimo. Jel to možemo da kažemo da je jedan od planova za 2018? Apsolutno. Sad pišemo novu knjigu o Žilu Vernu i idemo tragom Žila Verna. Zato smo i bili u Škotskoj, sledeće putovanje Island. I to je inače jedina zemlja u Evropi gde ni on i ja nismo bili. Odlično. Znači, možemo da kažemo gledalcima što više putujte i što više seksa u 2018. Da, manje krećenje. I izgledat ćete ovako, mladoliki ćete biti kao Maja Volk. I naravno svaki dan na tanjiru da vam bude ovo. Bez toga ne može. E pa dobro, to sad već ne znam za mnoge gledalce. Majo, šta poručujete? Nešto grčki. Jel znate nešto grčko? Pa mora da znate. Pa mi smo prijatelji Srbija, Grčka, mislim. Pa to, sviraj. Ja ću da recitujem. Možete i da pevate, zašto da ne? Da. Ovde, do još jedne dame. Jovana, jel može nešto ekskluzivno? Jesi ti stvarno u drugom stanju? Bićeš mama u 2018. ili moram da te pitam? Dobroveče prvo svim gledalcima naše televizije. Meni je ova godina zaista bila plodonosna. Jako puno sam napredovala u svojoj karijeri. Pre svega na televiziji. Čini mi se da sam dostigla zaista taj jedan zenit popularnosti koji sam želela da dostignem. Proglašena sam za najbolju reality voditeljku u celoj Srbiji. Nakon toga upoznala sam čoveka svoga života. Što je najvažnije. Da. Onda mi se ostvario san da uđem u politiku, posle 2,5 godine mog rada iza scene političke. I nakon toga sam ostala u drugom stanju i sad zvanično mogu da potvrdim. Tako da je meni ova godina bila izuzetno uspešna. Jao, divno. Pa tek će sledeća biti. A možemo da kažemo planove još za 2018? Za 2018 da ja iznesem ovo zdravo dete. Zaista, onako da se, volio bi da se lako porodim, ja nisam žena koja voli da kenka, da glumi ludilo kada je u drugom stanju, radit ću koliko god bude mogla. A pored, da kažem, toga što je neminovno u 2018. Moj dalji napredak i dalje učenje u politici,
jer sebe zaista vidim u toj sferi i tekako u bliskoj budućnosti. I postaću još mamu. Da, postaću mama po prvi put. To je najlepše. Valjda će se snaći. Najlepše, hoću sigurno, sigurno. Šta bi želao da naši gledaoci slušaju i šta poručuješ? Ja imam jednu, ja inače sam veliki bohem. Dobro. I znala sam da iz kafane direktno odem na ispit i dobijem 10 na pravima. Bila sam uvijek atipični štreber. I volela bih jednu pesmu koja negdje oslikava i mene. Imala je dušu, znala je da voli. Ja živim život bez života, kako da prebolim. Jel može? Može! Došli u ovo novogodišnje izdanje, specijalno izdanje naše nedelje. Evo, znate već pitanje, znači po čemu ćete pamtiti 2017. godinu? Pamtit ću po tome da sam dao posljednji ispit na fakultetu, Bane, da znaš. Znači, ja Bane smo zajedno studirali, evo, Bane je završio fakultet, ja nisam. Dobro. Tako da ovo, imam i mentor sada diplomski, tako da... A na kom fakultetu? Muškoj akademiji. Dobro. Po tome ću najviše pamtiti i naravno po ogromnoj količini posla koju smo uspjeli da uradimo jako dobro i što nam otvorila neka mnoga vrata za 2018. pa ćemo da idemo. I onda planovi za 2018. su? Da, krenuli smo da radimo taj autorski projekat i da konačno moj orkestar sastavi to na jedan autorski način i da mi konačno napravimo jedan koncert gde ćemo pozvati ljudi da dođe da uživaju na koncertu. Od prilike, gde će možda biti taj koncert? Pa radimo se u Sava centru. U Sava centru? Da. A, dobro. I šta sad vi poručujete? Šta slušamo? Ja ne sumnjam u izbor mog drago kolege. Bane, šta god ti želiš da nama bude lepo, ja verujem da će biti super. Jel može? Šta god ti voliš, Bane? Ajde, uživamo. Hvala. Može. Thank you.
Ovde sam stala, dolazim do vas, Sanja, molim vas, 2000, znate, znači, 2017. godina, po čemu pamtite, planovi za 2018. čestitka, nismo Bane čestitali, ajde nek časti, ne Bane, Aleksandre, pardon, nismo čestitali. Moram da zaželim svima samo zdravlje i mentalno i fizičko, sve drugo bit će, to ne biti. Sve su, tako, može sad, Sanja biti. Sad drugi Aleksandre. Sad. Dobro. 2017. je bila super. Meni je bila svaka godina sve bolja i bolja i šta da kažem, ja samo mogu da kažem da bih voleo da ne mora da bude ni bolja sledeća. Neka bude kao ova, bit će super. Jer je bilo mnogo putovanja, bilo je dosta posla, bilo je naporno, ali slatko. Evo ja sam sad pre neki dan došao iz Kostarike, pa treba ljudi da putuju. Znači vi se slažete sa Majom? Ja se apsolutno slažem sa Majom. Baš smo pričali pre neki dan na temu. Maja je preporučila tekst, bar jedan, seks, a i tekst. Jedno, bar jedno dnevno. I ko je u mogućnosti, neka tako bude. A za 2018. godinu, ja imam velike planove, kao uvek imam velike planove i ono što mi se dopada kod sebe, to je što se moji planovi ispune. Zato što nisam megaloman i ne želim sebi da idem na mesec, radite na to. Nego želim da idem ponovo u Kostariku. To je mnogo lepa zemlja. Dobro. A molim vas, znači, hoćemo čestitku onako da zaokružimo? Pa čestitka je sve ovo zajedno, da se svima desi, da svi budu iskreni, otvoreni i da se vole i da stalno dele ljubav. I dokad se desi, sve ostalo dolazi na svoje mesto. E sad ću ja još Veljka da pitam, pa ćemo onda da čujemo šta od vas, šta poručujete. Veljko, hoćeš li pamtiti ovo 2017. godinu, posebno po lepom koncertu koji si imao nedavno na velikoj sceni u Narodnom pozorištu? To svakako da je značajan, da, taj trenutak, taj moj koncert na velikoj sceni sigurno za mene obeležio. Da je koncert bio u Narodnom pozorištu na velikoj sceni? Naravno, i meni to mnogo znači. Naravno da je meni lično taj koncert obeležio ovu godinu, kao i ostali rad, ali dobro, to je posao generalno. Svakodnevnica je lepa i ljubav je prisutna, uvek je tu i ništa ja tu ne bi menjao ni u 2018. Neka ostane ovako da ne ide dole i to je super. Hoćemo i u 2018. uživati isto na koncertu opet u Narodnom pozorištu, a možda i na još nekom... Mora, Sanja kaže da mora. Mora. Sanja, pogotovo Sanja propustio. Nisam bio na koncertu, hteo sam da dođem, znam da Veljko radi super muziku i želeo sam to, ali nešto se desilo, obaveštenje, nešto PR služba, moramo da prokontrolujemo. Kazalo i sada moramo da ga ponovimo pod hitno, tako da već januar negde možemo da se radujemo ponovo o tome. I eto, to je moja čestitka. A koja čestitka gledalcima? Pa eto, rekao sam da ne menjamo ništa, da ide ovako, jer svi negde, ja kontam da smo se sad već svi negde navikli u ovim našim životima na ono što jeste, pa su se negde ljudi, bar u mojoj okolini, dosta osvestili, trude se da idu napred negde. Nekako su, čini mi se, su ljudi više krenuli u neku duhovnu priču u poslednje vreme, poslednjih par godina, što je jako velik pomak i meni to sjajno. Ja to prepoznajem kod svojih najbližih prijatelja, evo, i kod vas ljudi koji srećemo ovde, i to je sjajno. I kad je tako, mislim da će sve biti okej. Sanja, šta poručuješ? Da, pa to što je rekao Veljko je u pravu, apsolutno se slažem i da ne može niko da vam uradi ništa ono što možete vi sami sebi. Znači, sve što se dešava u životu, sve zavisi isključivo od vas, sami lečite bolesti, sami pravite pesme, sami pevate, to je najvažnije. Ja bih se vezala na Sanju, tamanda i ja čestitam gledalcima naše televizije na ovu godinu i božićne praznike. Ja ću da citiram jednu arapsku izreku koja je za ceo život. A to je da nije jak onaj ko dobije svaku bitku, slab je onaj ko ne ume da sačuva mir. I želim svim vašim gledocima da u narednoj 2017. godini sačuvaju samo svoj duševni mir od ovih modernih otimača današnjice, jer će samo tako biti odlučni na putu ostvarenja svoga cilja i krotki, ali zapamtite, krotki, prema onima koji vas beskreno vole. A takvih je malo. Prijatno i srećna nova godina. Šta slušamo, Sanja? Šta poručujete? A znate šta, stvarno je nezgodno kad muzičaru naruče. Ja bih voleo nešto slično kao što je moj drug rekao. U pesmi u kojoj se vi najlepše osjećate. Ima ih verovatno mnogo, izaberte. Od tih milion pesama izaberite jednu u kojoj se super osjećate. Jasno.
Hladne noći samog ostave, mjesec opet sa mnom luduje. Zora čeka moje svatove, ja joj pjevam, on ne čuje. Pristižu gosti ovde, čisto ekskluziva što se tiče gostiju. Božice, da mi krenemo prvo od vas. Po čemu pamtite 2017. godinu? Ja pamtim poslednje dve godine, 2016. jer sam se u 2016. ostvarila kao majka. Da, ostvarila sam najveći životni dar. Rodila sam prelepu ćerku Evangelinu. U 2017. sam nastavila, živala sa svojom ćerkicom, sa svojim suprugom, da se nadovežem sa gospođom Majom, grčko-srpsko prijateljstvo. Da. Tako da pamtim, da, ljubav, pozitivna energija i naravno napisala sam svoj roman Sveto ljubav i zbirka ljubavne poezije Verujem u ljubav, kroz koju samim naslovom poručujem svim gledalcima da veruju u ljubav, da slušaju svoje srce, jer i samo pozitivne misli i osmih na lice. Jel to može da bude neka čestitka za 2018. godinu? Naravno, da. Zdravlje, sreće, puno ljubavi, da veruju u sebe i samo pozitivna. I moramo da slušamo nešto. Šta Božica poručuješ? U čemu uživamo? Ova noć ima čudnu moć. Sada malo na ovu stranu, samo se menjam, koreografija tamo vamo. Dajana, evo već ste čuli. Ajde prva čestitka našim gledalcima za 2018. godinu. Šta reći što već nisu rekle moje kolege, ali ja ću da ponovim, naravno, sreće, zdravlja, uspeha, volite se, smejte se, to nije skupo, lepo, okružite se dobrim pozitivnim ljudima i najvažnije od svega volite. A koji su vaše planovi za sledeću godinu? Pa imam dosta planova, nešto sam počela da realizujem u ovoj već sada iza nas godini. Počelo je to da ide mnogo bolje nego što sam očekivala i ja mislim da će 2018. doneti mi sreću i da realizujem nešto što radim već godinu dana. A kakva je za vas bila ova 2017. godina? Ne mogu da se žalim zaista. Što se tiče posla, kao što sam rekla, već su počeli neki planovi da se ostvaruju. Moj školarac donosi mi kući sve petice, tako da nema razloga zaista da se žalim. Dobro, možemo da čujemo, odnosno, vaša poručbina za orkestar Baneta Đokića. Pa ja ne znam da li je bila pesma I tebe sam sitka fana. Nije. Nije. Nije.
bila. Uživanje, slušamo muziku, slikamo se, sigurno sam da vi uživate sa nama. E, Maco, ćemo nešto u vašem fazonu, onako, kako da kažem, komično, pa to ja znam, komično. Pa ne znam, može, nemam pojma šta je komično, ne komično, ova sljedeća. A dobro, ali to je ono neka karakteristično za tebe, tako? Za mene, autentično, pa ovo, izvim. Pa nema, ne znaš šta, vicat ćete ili nešto. Ako što god. Nemoj, ja sam iz Sarajeva, znaš, ja ću da počnem da pričam kao ti. Normalno, i tako treba. Čekaj. Što sam ti joj reći, pa ne znam, da sljedeća godina bude mnogo komičnija, duhovitija, a ne, šta ja znam, ovako malo suluda, jel, kao što je ove protekli, to želim, ono, raj želim, da ne žele već da imaju to što žele. I tako da smo živi, zdravi, još godina, stoj, tako, moram pjesmu, eto neka bude i ta, i eto, žive, ili mladenci, gdje sam ja? Čekaj, kako je bila 2017. godina za tebe? A šta ja znam, nemam pojma, onaj, svaka je manje više ista, da se nalazimo, da čekamo novu, a sve po starom, a noć kao i svaka druga, bitno je da su raje, ono, to, mislim da se treba vratiti porodič kao embrijom svog društva, gledati manje tuđa posle, misliti na sebe i na ljude do kojih ti je stalo, a sve ostalo je manje više nebitno, jer to zdravlje, ono, sve, tako je nam i kako nam, preživjet ćemo. To je najbitnije, mi non stop preživimo, a to je ono što je najbitnije za Balkan. A kaži ti meni za 2018. ili hoćeš da nam, možeš nešto da nam otkriješ, neke planove, nešto zanimljivo, šta nas očekuje? Pa ovaj, beba u autu, ne znam, da. Ovaj, te dječurlije neka bude, to je najbitnije. Pa planovi tvoji. Planovi moji, pa da pravim bebu. A to, ovo ganja prodne dane. Vidi, ganja prodne dane, sad i ja vodim kalendar, taj, na put sam uglavnom, pa je tako, najveći gigante, kolego, i ovaj. To, da, ti naš treba biti, on nam treba biti uzor u tome. To znači početak, kraj, to je najljepša stvar, zaista, sve ostalo, evo ga. Mrkva, šargarepa, malo ove, to salat, zelje, ja čipa, blitva, jest. To je zdrava hrana. Zdrava hrana, mi smijemo li čopati ili ovo dekoracija sad? Možete čopati. Dekoracija, ali smiješ čopati. Šta si poručio, šta beše? Šta si poručio? Ma ne znam, gdje? Pa šta sviram? Nema veze, daj šta gaš. Evo ja ću kontraba za sire. Idi. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se zna se, gore od Aljaske do Australije, kad to se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi, s nekom od naših pesama. Živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i danas šuma Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas, jer ovaj život je kratak. Jer ovaj život je kratak i ne vredi bez nas. Ja, tu su nam gosti, sve, evo, dame. Marija, evo, ajde da kažemo gledalcima što se tiče mode. Nekako,
svi već razmišljaju šta će večeras da obuku, kako da budu najlepše, kako da fasciniraju. Prosto evo vaša neka preporuka. Dobronamernost, urednost i dobro raspoloženje i jednostavno nemojte se opterećivati izgledom. Pa dobro, ali ipak što se tiče mode, šta vi preporučujete? Malu crnu haljinu kao i ja, tako? Naravno. E, može, može. Po čemu pamtite 2017. godinu? Jo, bila mi je divna, turbulentna, teška, prekrasna. Jednostavno sam imala baš onako jednu žestoko lepu 2017. godinu. Ne znam, od proleća krenuši, avgust, pa dalje recimo, avgust mi je ženitba sina, septembar je bio Milano Fashion Week, oktobar je bio izbor Miss Srbije, novembar je bio Srbija Fashion Week, gde sam dobila nagradu za najbolju žensku kolekciju, decembar je bio rođenje moje četvrte unuke, eto jednostavno ogromne lepe stvari. Sigurno nas očekuje i vaša nova kolekcija sledeće godine. Naravno. Da, samo ćemo, nećemo da otkrijemo kada će biti uskoro ili... Na proleće, da. Dobro. Čestitka vaša za gledalce naše televizije i emisiju Naša nedelja. Ovako, uđite u 2018. godinu bez granica, posebno onih mentalnih. Sretna vam nova godina. I sada se podrazumeva, šta poručujete, šta slušamo, Marija? Recimo, ja sam sa severa Vojvodine, jeli, pa onda imao nešto od Zvonka, možda kad sam bio mlađan lovac ja ili tako nešto. Dobar dan, evo, uživamo, veselimo se, poručujemo muziku. Pazi, pozvala si goste, sve koje ja volim i kao kolegi, i kao glumce, i kao modne kreatore, evo, tu je i Miss Srbije. Vesna Jugovići. Svi su tu. Maca, Bata, Spacić. I ove iza mene, vidiš da su slatke, sve ih volim. Čustić me ignoriše, a Maca mi je rekao da sam mu slatka, Čustić mi nije rekao ništa, muzičari... Su mi se nasmejali, eto. Evo, Vesna očekuje neki kompliment, kaže ništa niste. Dobar dan, dobrodošla. Mnogo si mi lijepa. Evo, čekajte da uzmem mikrofon ja. Izvolite. Vesna Dedić. Oso. Udavio se, ništa, idemo dalje. Šta? Pa rekao su Vesna Dedić, to je dovoljno. Eto, Vesna. Evo. Hvala. Tebi, Drina, želim prvo da kažem da si lepo odradila ovu 2017. i kao novinarka, i kao majka, i kao balerina. I da ti poželim ti još bolje 2018. A ti si bila moja urednica i ko me naučio i napravio tu osnovu, sad ću ja da kažem, je Vesna Dedić. Je li tako bilo? Na televiziji Politika. Da, na televiziji Politika, urednica, oštra, pravična i tako. Malo vikala. Ali ja naučim. Nisam nikad vikala. Nisam. Za razliku od nekih aktualnih urednica, ja nikad ne vičem. Ne, nisam. Bila si odlična. Vesna, po čemu pamtiš ovu 2017. godinu?
Pa jedna od lepših godina u mom životu. U stvari ne lepih, lepih i ne nešto uspešnih, uspešnih, nego značajnih. Ove godine ono što je gledaocima i mojim čitaocima najvažnije, Balkanska je bila gledana i bili su mi divni gosti. Roman Seti se naše ljubavi je opet bio jedno voljeno ljubavno štivo. Moja čerka uspela da dobije stipendiju za školovanje u srednjoj školi, što je za nju bitno, a za mene je bila zato 2017. Presudna, jer sam preživjela sindrom napuštenog gnezda, to kažu psiholozi. I evo preživjela, evo ne plačem, potpuno sam ona. I bila mi je važna godina 2017. Pamtit ću je kao godinu kad sam napunila 50 godina, znači većinski vlasnik svog života. Već par dana i to je dovoljno od mene. Dobro, a možemo da otkrijemo neke planove za 2018. godinu? Nova knjiga, neki zanimljivi... Nova knjiga, bit će jubilarna deseta. Koga nisi ugostila još u Balkanskoj ulici? Ja strašno... Ima ih mnogo. Ja sam planirala da očekam penziju sa radeći Balkansku ulicu, s obzirom da mi do penzije ostaje još 12 godina. Znači ima još mnogo, mnogo, mnogo. Ima još mnogo. Vesna, molim te. Ja ne biram svoje goste u emisiji po aktuelnosti, već biram po svom najličnijem osjećaju u tom trenutku da vidim u očima svog gosta nešto, ja ga pozovem. Tako u jednom trenutku bila Eva Ras i pravi trenutak je bio Eva, ili tako? Obožavam tu emisiju, 100 puta sam gledala. Vesna, šta slušaš? Šta ja sad? Ja imam nešto, ja znam. Tu spisak kafanski pesama koje volim. Znate novu Saša Matića, ne bih ništa menjao. E, niste je još skinuli. To je pesma koju ja preporučujem gledaocima, naročito moje generacije, ne bih ništa menjao. Hajde nešto lepo. A novi je. Može, a može. Pijanac nisam bio, a opila me tvoja lepota, domino da sam bio, a opila me tvoja lepota, domino da sam bio, nisam te sve nadao. Evo, tu sam opet došao, ja, vidite, tamo vamo, tam toliko gostuju, ja više, ja ne mogu da poostavim, pa šta da, e, Dea, Dea, poznato lice, prepoznatljivo lice televizije Pink, Dea, pa to je činjenica, šta da kažemo. Jel možemo da kažemo da je jutarnji program nekako još gledaniji postao od kad ste ti i Sara pa jutarnji program, s obzirom na to da sam ja izuzetno skromna, apsolutno najgledaniji programa i ja volimo. Jeste? Ne, hvala. Inače, jutarnji program je nekako... Pink prosto je prepoznatljiv i po tome, pored sve ostale zabave. I drago mi je što ljudi prate i što vole tu neku drugačiju notu jutarnjim što radimo Sara pa i ja. I po tome je definitivno obeleženo 2017. I stresno je malo, jeste? Jeste. Jeste, ali bože moj, kad radiš nešto što voliš. Jeste. Šta želiš gledalcima naše televizije u sljedećoj godini? Samo da se smeju. Kad se smeju znači da je sve dobro i da budu zdravi. Zdravi i nasmijeni, sve ostalo nekako doći. Šta bi voljela da ostvariš u 2018. a nisi uspjela u 2017. Da više putujem. Pošto sam radila 7 dana nedeljno, nisam mogla da putujem toliko, ali bi da putujem više. Hoćeš imati mogućnosti, što se tiče posla? Nadam se da hoću. Dobro, šta ćemo da slušamo? A moje omiljene slike u oku. Jel može slike? Može! Evo što sam ja... Idi tamo, idi! Idi tamo! Može! Dolaziš ti, sutra sa tobom, toliko mi uvećano.
kidati, hej, dovoljno je to, da mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živjeti. Hej, dovoljno je to, da mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živjeti. Vesna, Vesna, šta je obeležilo ovu 2017. godinu za vas? Mnogo, mnogo lepih stvari, ali ja bih izdvojila pre svega, već polako ulazimo u tradiciju, Srbija Fashion Day, znači dan srpske mode u inostranstvu u Parizu, u najlepšoj rezidenciji u Parizu, gde su napravljene 4 kolekcije, 2 kolekcije srpski kreatori, naš Bata Spasojević, tu je sa nama, Bata, da, Igor Todorović i dvojica stranaca uglednih dizajnera na temu Nemanjići, Land of Lilacs, zemlje Jorgovana, znači tema naše prošlosti, naše kulture, istorije, tradicije, tako da je druga godina, znači imat ćemo i treću godinu, znači napravit ćemo da taj Srbija Fashion Dan kao brand kruži planetom i okuplja pre svega elitu i strance. Znači mi to radimo, promovišemo znači, našu kulturu kroz modu. Moda postaje ono što se zove mediji i zaista je vredna i važna i to je jedan od najvažnijih događaja. Nije mi bilo lako da nas je bilo oko 25 članova tima. Zahvaljujući Rajku Ristiću, ambasadoru, mi smo zaista napravili divan događaj. Bilo je puno stranih ličnosti iz sveta kulture, mode i tako dalje. I to je recimo jedna stvar koju mislim da je jako dobro i ceo prateći instrumentariju medijski, znači tekstovi u našim novinama, da zahvalim Hello Magazine Storyu i tako dalje, koji su pratili taj događaj i naravno na internetu i u inostranim medijima bilo je 27 kamera. To znači jako lepa stvar. Da. Hoćemo da predstavimo i novu Miss Srbije. Pa neka se sama predstavi. Naravno ću da se ja kažem. Nego me interesuje, da li ćeš ti da pamtiš 2017. godinu po tome što si postala Miss? Naravno. Pa 2017. mogu reći slobodno, je u stvari najuspešnija godina u mom životu. Pobedila sam prvo na izboru za Miss Beograda, zatim na izboru za Miss Srbije. U 2018. ono što ćemo raditi je, znači vredno ćemo raditi, učiti, gledat ću da promovišem što više lepotu, plemenitost, dobrotu, obrazovanje i jako je bitno da kažemo da se u životu treba igrati. Sve što radimo treba se igrati, ali da to bude povezano nekako sa Bogom. A to je rekao Nikola Tesla, tako da gledat ću to nekako da ispoštujem i da ja tako delujem u svom jel životu. Može, da. Jel može onda da bude to i neka, da tako kažem, čestitka gledaocima? Naravno, naravno, dobro. Čestitka i moram samo još da kažem da ćemo se veoma baviti humanitarnim aktivnostima. Danas smo bili u specijalnoj školi Duško Dugović i stvarno to je jedna škola za jednu divnu decu koja su sa specijalnim potrebama. Oni su bili presrećni, oduševljeni. Da, ja sam dodeljivala paketiće, stvarno, tu sreću koju sam danas videla njihovu, to je neizmerno. Znači. Vesna, hoćete da poželite ja našim gledalcima? Da, svim gledalcima dobro. Da imaju ovakve prijatelje kao što ja imam, evo sad, tu su moja Marija Šabić i Bata Spasović, startovali smo kao saradnici, a postali smo kao braće i sestre. To je jedna stvar, da pravite, da proizvodite, proizvodnja prijatelja nije laka, nije laka stvar u nemirnim vremenima kad se uvijek sumnja, kada se stalno traži nešto nemoguće od svih i tako dalje, ali mislim da je to najvažnija stvar da napravimo u idućoj godini jednog, dva ili što više prijatelja, zaista životnih prijatelja. Šta slušamo? Ja volim Zvonka Bogdana, isto kao moja Marija. Ona me je inficirala, pošto se ona sa njime druži, by the way, i tako. Često sedimo sa njime kad sam u Subotici. A, i znate onu pesmu sad na ovaj, kupiću ti cipelice, šeboj. A, to je. Dobro, bilo koja Zvonka Bogdana. Thank you.
širini kolodana, da je srce moje znaj sa vašim znamenim. Nemo više staro, šlata hrani djena, ni nebelo kona od magrema. Nema više staro, šlata hrani djena, ni nebelo kona. Ili moram s tugom okrenuti glavu, jer plakati bolje se napiti. Ili moram s tugom okrenuti glavu, jer plakati bolje. Ivana, mikrofon je tvoj, šta ti poručuješ? Pa može neka pesma od Jay-a, recimo Sunce ljubavi, ili neka brža koju vi znate. Može jedna od neka brža možda? Pa može, po vašem izboru od Jay-a. Samo kad počne. Tu sam, dragi gledalci, pored mene, mlada i vrlo trenutno aktivna baš glumica Miljana. Pa Miljana, kakva je bila ova 2017. godina? Pa ćeš ja sam navikla da držim mikrofon. Može, može. Ali hoćeš i da sedne, s obzirom da tu nam je u gostima... Da, jedna beba. Jedna beba, da. Jeste, da. Ovako, ja ću pamtiti 2017. naravno, zato što... je došlo do začeća jednog divnog bića, a to je moja i mog budućeg supruga, buduća ćerkica. Tako da ja ću tamo kraj februara, početak marta postati mama, što me jako raduje. Tako da ova godina mi je zapravo ova i početak sledeće će mi biti najbitniji. A što se tiče ovako nekih stvari koje smo se dešavale kao 2017. Dosta snimanja, lepih serija, predstava. Bila sam u spotu Željka Joksimovića za pesmu Milimetar, recimo to je, moram kažem da sam bila, drago mi je bilo zbog toga, zato što to već sada ima 27 miliona pregleda pesma, to mi je bilo, eto da kažem, srećna sam bila zbog toga što sam bila deo tako nečega, tako nekog projekta. Onda bila sam u seriji Sumnjiva lica, i prošle godine, mislim i ove, ali ove godine sam imala značajnu ulogu zato što u toj drugoj sezoni imala sam prosto više prostora u toj ulozi koju sam igrala, uloga Leonore.
Ne znam više, imala sam tri dečje premijere, premijere dečjih predstava, dve večernje, tako baš dosta. Pa baš dosta da. Toga, ne možeš... Tako da sam igrala predstave do pre mjesec dana. A sad, sad više ne igraš? Jel više ne igraš? Ne. A kakvi su ti planovi? Znači, postaješ mama u 2018. Da. Planiraš da se ubrzo i vratiš ponovo na daske koje život znači. E, ne planiram uopšte ništa. Ne. Znači, sad ne planiram ništa. Igrala sam do skoro i onda sam rekla, sad ću prestati da planiram, ovaj, prosto prepustit ću se tome, zato što mislim da je najvažnija uloga upravo ta i da treba se posvetiti deci, tako da sve dok budem imala vremena da dam sebi tu slobodu zapravo, da budem mogla da se posvetim bebi, ja ću to i raditi, naravno. Neću da žurim ovdje, da se vratim na posao. Šta ćemo da slušamo, Miljana? Jesen u mom sokaku. To svi znaju. Bravo, hvala, hvala. E, sada ja idem tamo. Bata Spasojević, samo žene, žene, žene moramo malo, jel tako? Evo, ali ništa bez tih žena, Bato, jel tako? Jel jeste? Po čemu ti pamtiš ovu 2017? Kažem, po puno lepih stvari, zaista, po puno regionalnih dešavanja. Evo, sad sam bio u Zagrebu, bio sam u Crnoj Gori, Novi Sad, Beograd, ali ono što ću pamtiti i što je zaista ostavilo mene veliki utisak jeste Pariz. Vesna je pričala dosta o Parizu, Srbija Fashion Day, fantastično je iskustvo. Ipak pokazati kolekciju, još ako inspirisana Belim Anđelom, mislim, to je nešto fantastično. Za mene je jedno jako lepo iskustvo, ljudi su jako lepo reagovali. Kažem, Vesna je to opširno dala celu analizu celog događaja. Naravno, sa Vesnom uvijek imamo planova. Biće tu još nekih ovozemaljskih dešavanja, kako bih rekao, nećemo se samo na Parizu zadržati. Tako da je to zaista jedan pečat koji ostavi u ovoj godini. Dobro, znači evo odnosi nam otkrio i planove. Jel možemo još nešto da dodamo neke planove? Pa planovi... Revija, nešto. Pa puno, pa znači kako, bit će naravno revija, opet kažem i regionalnih, april će biti nova kolekcija. Beli Anđeo planira da se prikaže i u Beogradu, pošto to zaslužuje Beograd, posle Pariza, naravno. To čekamo samo neki dobar prostor i da to sve... Dobro, nećemo sada, dobro, to je tajna, dobro. Da otkrivamo, da nađemo neki dobar prostor. I ono što je, šta znam, znači to je, proći letu kolekcija, muško-ženska, naravno puno snimanja spotova, to da kažem, ova godina je obeležila dosta snimanja, evo sa saradnje sa Olivierom Mandićem koji će izbaciti svoj najnoviji album, to jedva čekam, tačnije novu pesmu, nećemo kažem album, nova pesma, i kažem još puno muzičara koji su zaista, sa kojima sam jako lepo sarađivao od Miligrama pa nadalje, i to je to, znači za sada je to, mislim, dosta. I naravno ljubav, i naravno ljubav, i naravno ljubav, što bi rekla Vesta, što bi rekla naša draga Božja drugarica, tako je, ljubav uvek, pobeđuje. Jel možemo čestitku našim gledalcima za 2018. godinu? Pa da zacrtaju svoje ciljeve i da ih ostvare, bar 95%. Dobro, ljubav, seks, što je rekla Maja. To se podrazumeva, to se podrazumeva, to je ono, moramo da hranimo i dušu i telo i tako sve. Naravno, šta poručujemo, šta slušamo?
slušajmo ovako, možda od Miroslava Ilića, možda šta sam ja u tvojom životu, recimo. Opa! Bila sve što meni nisi, pričali su drugi što ja nisam znao. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek voleo. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te. Come here.